Pozdrav za sve ljubitelje bodybuildinga i fitnessa iz Powerhouse kluba Hans iz Zaječara. Danas ću vam pokazati jednu vežbu za vaš kvadriceps i za vaš gluteus. Radit ćemo na donjem kotoru lat mašine. Vežba se izvodi preko sajle. Potrebna vam je jedna kratka EZ šipkica koju ćete da podignete i da stavite napred na grudi. Noge stavite u širini ramena u zavisnosti koji deo butine hoćete da pogodite, može malo širi, može malo uži stav. Kičma prava, ruke držite gore na ramenima, na grudima, idete dole, udah, izdah i zatežete u gornjoj poziciji vaš gluteus. Idemo još jednom, udah, izdah. I veoma je bitno da prilikom ove vežbe kičma stoji pravo, kako ne bi opteretili lumbalni deo kičme. Znači idemo, udah, kičma prava, izdah. To bi bilo to za danas, vidimo se uskoro.